Program sticanja znanja i veština za rad na CNC mašinama pohađa 12 kandidata. Oni će stručna znanja sticati u firmi D Company, ali i drugim kompanijama uključenim u projekat. Među njima su Nenad Božilović i Nikola Kostić. Kažu da im obuka znači da steknu praktična znanja, upoznaju rad u kompaniji i uspešno završe obuku kako bi se zaposlili. To znači dosta, možemo dosta da naučimo kako se radi ovde. Možemo se lepo obučiti za posao, tako da sam zadovoljan što se tiče ove obuke. Stiču se nova znanja, nova iskustva. Normalno upoznajemo se mi sa mašinama kao i sa ljudima sa kojim treba da radimo u budućnosti. Bukvalno služi kao odskočna daska nama za dalji rad, šanse za posao. Posao je posla ove obuke za garanton, ako ne u ovoj firmi, u bilo kojoj drugoj koja se bavi ovim poslom. Obuka na radnom mestu organizuje se kod poslodavca uz obučene mentore i stručne predavače. Mentori Goran Todorov i Milan Jovanović, diplomirani inženjeri zaposleni u firmi D Company, kažu da je program odličan i sličan modelu dualnog obrazovanja. Oni odmah mogu da vide šta ih čeka, kako se radi, postupak koji se radi, praktično bolje vide odmah sve. Ne moraju da teorijski imaju obuku, ali praktično vide sve ovo što je. Mislim da je to nešto kao dualno obrazovanje ranije, tako da je sad to već bolje po meni i mogu više da nauče uz mašinu, uz iskusne radnike, uz ove mentore koji im sve to objašnjavaju. Već ih obučavamo koji odmah nastavljaju proizvodnju, nema gubljenja vremena učenja, znači dobijamo već radnike koji znaju šta treba, koji su videli ceo postupak, koji nastave samo da rade. Da, definitivno je dobar, s obzirom da oni kreću, tako da kažem, od nule ovde, bez obzira da li su imali neka prethodna znanja ili ne, i teorijsko i praktično znanje se tu sjedinjuju, bez obzira da li će oni da rade ovde ili u nekoj firmi sličnog profila. Ja mislim da je korisno izuzetno i za njih, a i za nas, jer je saradnja sa mlađim ljudima uvek dobrodošla. Polaznici koji završe obuku i steknu potrebna znanja i veštine dobijaju priliku da se zaposle u kompaniji. Jedan od kandidata iz prethodnog programa Znanjem do posla, Mlađan Petrović, danas radi u kompaniji kao CNC operater. Za obuku sam se javio prošle godine, obuka je trajala oko pola godine. Mjesec dana je bilo u tehničkoj školi i pola godine ovde u fabrici. Uz mentora smo savršili. Ja trenutno radim kao operater na CNC Kladovici. Projekat Zaposleni po meri vašeg biznisa realizuju konzorcijum ZIP Centar i Udruženje osveženja u Pirotu, a finansiraju vlade Švajcarske i Srbije.